Za sada imamo 90 učenika koji su upisani u prvi razred. Na nivou grada je bilo prijavljeno po spiskovima 380 dece. Za sada se upisalo 360 dece. Ukoliko 20 dece nije odseljeno iz Pirota, mi se nadamo da ćemo možda upisati i 4 odeljenja. Međutim, ukoliko su ta deca napustila naš grad, bit ćemo na 3 odeljenja i skoro sve škole će imati po jedno odeljenje manje nego prošlih ciklusa. Kakva je situacija u selima? Pa u selima je za sada zadovoljavajući broj, ostaćemo na istom broju odeljenja, nećemo imati nikakvih problema što se toga tiče.